Ćao, bjutike moje. Nadam se da se ne ljutite što vas tako zovem. Kao što ste videli iz naslova ovog videa, odlučila sam da ga posvetim celog u potpunosti brendu Jodometix. To je ruska peptidna prirodna kozmetika i ja sam eto imala tu čast da tako kažem da mi ukažu poverenje i da na neki način predstavim njihove proizvode onako kako ja to znam, naravno, tako ću i uraditi i nadam se da će vam se dopasti proizvodi koliko i meni, bar na prvi pogled, naravno, nisam još ništa počela da koristim. Zajedno ćemo sad otvoriti ovaj paketić. Ja sam u storiju na Instagramu samo otvorila onako ovlaš, pokazala šta sam dobila, ali sve je zapečaćeno onom aluminijumskom folijicom. Tako da ne znam ni kako šta miriše, ne znam ništa, ne znam teksturu, tako da eto u ovom videu premijerno zajedno otvaramo i hajde da pogledamo šta se unutra nalazi. Dakle, meni je stiglo da sklonim ovo šuškavo. Dakle, meni je stiglo baš dosta proizvoda, evo možete videti i zato sam i nameravala da snimim ceo video posvećen ovim proizvodima, to jest otvaranju. Zato što ih ima dosta i mislim da vredi svakome dati posebnu pažnju i da vam kažem nešto šta sam ja izguglala o ovim proizvodima, prosto šta sam naišla da pročitam, šta rade, čemu su namenjeni, koji im je sastav. Mislim da je to jako bitno danas kad svi težimo prirodnoj kozmetici, a znamo da su Rusi poznati po dobroj, dobroj kozmetici. I ne samo u kozmetici, nego u dosta stvari. Ali eto, kozmetika je nešto što iz Rusije ja volim. I koristila sam već neke ruske proizvode, ne od ovog brenda, ali zadovoljna sam, što se kaže. Dakle, hajde da krenemo. Oni su inače kozmetika, bar koliko sam ja videla, dosta posvećeni kosi i nezi kose. Međutim, naravno ima tu i za lice, vrat, dekolte, očnu regiju. Zaista imaju puno proizvoda, ali vidim da oni što nekako na neki način forsiraju, to su proizvodi za kosu. I našla sam puno, puno lepih kritika na račun, da kažem, njihovih proizvoda. Tako ću vam prvo predstaviti masku za lice. Ova maska ima 75 ml, namenjena je za sve tipove kože i piše da jako lepo hidrira i tome je uglavnom i namenjena. Kao što rekoh, sve je zapečaćeno. Trudila sam se ova 2 dana od kad mi je stigao paket da ništa sama ne otvorim, nego da to sačekam zajedno da uradimo. Tako da evo ja ću je sad otvoriti, samo da vidim kako. Evo ovako izgleda. Čini mi se da je ovo... Jao, što miriše, ljudi moji. Miriše na citruse, na biljke, na glinu. Čini mi se da je ovo glinena maska, ja bih rekla. Ima i neke sitne krančiće u sebi. Jao, što lepo miriše, ne mogu da vam opišem. Toliko deluje, ovako izgleda. Toliko... sveže nekako miriše, prosto me mami da je odmah namažem. Naravno da to neću sad uraditi, ali sigurno večeras isprobavam. Tako da na prvu loptu jako mi se dopada, zaista. Što se tiče ove maske, ona se namaže u tankom sloju na lice i drži se nekih 15-20 minuta, oko 15 minuta standardno i onda se ispere. Tako da dosta nada polažem u ovu maskicu, eto baš me interesuje kako će ovo da bude. Jako obećava i sama etiketica, vidite su nacrtane i neke alge i nešto svašta lepo, uglavnom alge, tako da jako se radujem da je isprobam. Dakle, ovo je hidrantna maska, kako sam pročitala na sajtu, sadrži alge spirulinu, laminariju i hlorelu i obogaćuje kožu na ćelijskom nivou, što mislim da je zaista super. Dakle, kad sam malo bolje pročitala na sajtu, videla sam da ipak nema glinu. Ova zelena boja je od algi, nije od gline, ali ima taj miris onako, kako da vam objasnim, baš citrusno biljni, onako baš na alge neke miriše. I ova maska u sebi sadrži termalnu vodu i eterična ulja grejpfruta, limuna i cimeta, otud taj lep eterični miris. I što je najvažnije, ne sadrži parabene, sulfate
i neke silikone, tako da bez straha možemo ovo nanositi na kožu. Jako mi se dopada, jedva čekam da je koristim i sad ćemo da pređemo na drugi proizvod. Kao što sam i rekla u storiju, ovaj proizvod mi je jako zanimljiv. Ovo je tečna krem fluid krema i ona u sebi sadrži takođe alge, prirodne peptide i pčelinji otrov, što mislim da zaista obećava. Svi smo čuli za pčelinji otrov koliko je dobar u proizvodima za negu kože. Naravno i ovaj proizvod sadrži aktivne alge, tako da eto baš se radujem, a sad ćemo da vidimo kako miriše. Ja ću da ga, da kažem, svočujem. Ja ću da ga probam ovde na ruci. Jeste, baš je tečno i dosta izlazi iz jedne pumpice. Čini mi se da je dovoljno čak i za celo lice. A da, jako se lepo. Jao, što miriše. Ja ću pasti u nesvest od ovih mirisa. Ja toliko volim ove prirodne mirise, čiste mirise. Ovo se tačno vidi da je prirodna kozmetika u pitanju. Predivno, tekstura ništa ne ostavlja, odmah lagano se upija, lagana, baš lepa tekstura, što mi se jako dopada. I ovo je dnevni neki fluid krem, tako da ću ga vrlo rado koristiti. I radujem se što su ovako lepe ambalaže, to sam odmah zapazila. Čak i krema za ruke u ovoj ambalaži, evo sad ću vam je pokazati. Što je jako zanimljivo, navikli smo na kreme za ruke da budu u nekim tubicama, a ovo je onako elegantno, može u torbu da se stavi zato što je onako uzana ambalaža, tanka i lepo stane u torbicu. Tako da, jako se radujem ovome. Inače, nisam vam rekla, ovaj proizvod pre ovoga, ova maska, košta oko 700-800 dinara, 75 ml, ako vas interesuje. Naravno, za sve proizvode koje budem pokazala, možete otići na njihov Instagram profil, ja ću ovde dole da ostavim tačno kako se zove. I tamo imate sajt koji vodi do srpskog jezika, isporučuju po širom sveta svoje proizvode, to jeste za Srbiju su napisali konkretno da je 7 dolara poštarina bez obzira za koji iznos pazarite na sajtu, tako da mislim da je to super, a moguće da imaju neke proizvode i ovde u Beogradu, tačnije na Novom Beogradu se nalaze. Vidjet ćete sve podatke, kažem, na njihovom Instagram profilu. Možda nemaju sve proizvode ovde u Srbiji, ali imaju dosta, evo ovo što su meni poslali, bar eto vidi se da imaju, tako da verovatno možete i ovde kupiti, koliko sam videla u Flat Spa salonu lepote na Novom Beogradu, tako da eto bacite pogled, da se ne ponavljam, tamo možete, a najbolje njih da kontaktirate. I jako se radujem i ovoj kremici, a sada ćemo da pređemo na treći proizvod. Što se tiče kreme za ruke, prvo njen naziv me oduvao, zove se Izvor tajge. U sebi sadrži plemeniti kedar, med, to jest tačnije beli med i jantarnu kiselinu. Iskreno šta je jantarna kiselina, nemam pojma, ali verujem da je nešto dobro. Tako da, hajde da vidimo kako ovo miriše. Ovo je za ruke krema, kao što sam rekla, ima 50 ml pakovanje. Evo ja ću isto ovde da je nanesem. Čisto da vidimo kako miriše. Jao, što lepo miriše. Da, to je tačno taj miris, da mi nije ostalo nešto belo, to je tačno taj miris ruske kozmetike. Ja jako volim ove mirise. Oni toliko luksuzno mirišu da ja stvarno ne mogu da vam prenesem preko kamere. Ne znam, ovo morate probati. Mislim da nije ni krema skupa, dalje oko 400 dinara. Kažem, ima 50 ml, nije ono od 30 kao neke. A verujte mi da se jako radujem, jako mi se sviđa ova tekstura. Upravo sam potrošila, gledat ćete u potrošenim proizvodima, Body Shop u Argan kremu, užasna mi je bila, iskreno, dok je ona sa mangom bila super. Ali kažem, ovi mirisi prirodni oborit će vas nogu. Sada ćemo polako pređi na njihove proizvode za kosu. Oba imaju 75 ml i hajde prvo da pričamo o ovom hidrofilnom ulju. Na sajtu ga opisuju kao nežno hidrofilno ulje, sastavljeno od algi, od morskog joda, od, kako se beše zove ona biljka, ekstrakt zostere, kako sam pročitala. Tako da, ono što radi kosi, to je da obnavlja strukturu vlasi, daje prirodan sjaj kosi i intenzivno hrani kosu.
Takođe oklanja i perut i bori se sa rascvetalim krajevima od koga svi patimo, to znam, nisam sigurno jedina. To me naravno lek i redovno šišanje, ali i ovakvi proizvodi jako puno mogu da pomognu. Osim toga, ovo hidrofilno ulje i jača koren kose i potpomaže rast kose, što mislim da je fantastično. Što se tiče maske za kosu, ona u sebi sadrži arganovo ulje, isto takođe morski jod i bakarni tripeptid, šta god to značilo, verujem da je nešto dobro. Što se tiče ove maske, ona naravno ovde na sajtu su napisali da ona i potpomaže rast kose, što je jako bitno. Isto tako leči koren kose koji ima recimo slabu kosu, ovo će da bude super solucija i vrlo mala količina je potrebna. Ja ću sad da vidim i kakva je to teksture, pa da možemo zajedno da vidimo. Evo, sve je zapečećeno kao što vidite. Da vidimo baš teksturu, jer koliko sam pročitala na sajtu, baš se malo nanosi i to samo u koren, znači glave, u koren dlake. Još što ima plavu boju, ne znam da li možete da vidiju. Pogledajte koliko je plava, tirkiz plava. Sad ne znam kako da je uvučem nazad, ali nema veze. Da, još što miriše. Svi onako slično proizvodi mirišu, a toliko prelepo. Prelepo, prelepo miriše. I da, ona je vrlo lepe, lagane teksture i vidim da će lepo da se utrljava u koren kose. Tako da što se tiče ove maske, ona se drži oko 15-20 minuta na glavi. Za bolji efekat je dobro da je obavijete peškirom i nakon 15-20 minuta da je isperete. Naravno, pokvasite pre toga kosu kao kad bi želeli da je perete, onda nanesete ovo, motate peškir i nakon 15-20 minuta isperete. Na sajtu piše da bi bilo dobro poželjno sa nekim prirodnim šamponom, tako da vrlo se radujem da krenem da koristim i ovu maskicu. Vrlo mi je zanimljivo što svi ovi proizvodi, čak i krema za ruke i ova maska za kosu, sadržete peptide, tripeptide, bakarne peptide. Inače, ono što je zanimljivo za ovu liniju kozmetike je to da su pre 3 godine sibirski naučnici iz oblasti biohemije rešili da potpomognu kozmetičku kuću i da ih obogate svojim znanjima i tako su uneli neke, da kažem, te moderne, da kažem, sastojke i one stare sastojke koje su nalazili u šumama Sibira, što mislim da je fantastično. I oni su pre svega tako stvorili tu liniju za negu kose sa Altajskih planina, biljke, tako da verujem da je sve zaista jako dobro. Sljedeći proizvod se zove napitak za kapke, sadrži 15 ml i ovo mi je jako interesantno da isprobam, pre svega zato što ima fantastične neke sastojke u sebi, a sada ću vam i reći koje. Pročitala sam na sajtu da sadrži ekstrakt šape kengura. Da, dobro ste me razumeli. Verovatno je to neka biljka koja raste na Altajskim planinama i sadrži ekstrakt kukuruza i argireline peptid koji momentalno deluje i opušta mišiće. Ne znam da li ste čuli za taj sastojak, on je fantastičan ako ga vidite u proizvodu za negu očne regije. Fantastičan. Zato što on u roku od 5 minuta zaglađuje bukvalno kožu oko očiju, smanjuje bore i dubinu, a i dužinu bora. I pruža baš brzi anti-age efekat. Tako da se jako radujem. Sada ćemo i njega probati, ali na drugoj ruci ću ga. Da vidimo kakva je tekstura. Da, tekstura je malo vodenija nego onaj fluid. Jako, skoro da i nema miris. Vrlo, vrlo blag miris na biljčice. Tako da obećava. Ja volim kad proizvodi ili ne mirišu ili kad mirišu vrlo malo. Naravno volim i kad mirišu, ali za telo i ovako. Ali ovo što je namenjeno baš za specifičnu neku negu oko očiju, što manje mirisa ima, verujte da, mislim, ne mora da je pravilo, ali trebalo bi da su to dobri proizvodi. Ako i imaju miris, ako je to neki prirodan, ako ga prepoznajete u nekom segmentu, onda je to okej. Dok već oni parfemski mirisi za oko očiju, ne nikako, znači da ima tih sintetičkih mirisa, a sve što je sintetika nama ne treba u suštini na licu.
Također, vrlo bitan sastojak ovog napitka, da tako kažem, za okočiju, jer jeste tako vodenast, baš je kao energetski napitak za regiju okočiju. Sadrži kofein, što je jako bitan sastojak za negu okočiju. Sadrži ulje avokada, semenki grožđa, badema, kajsije, tako da zaista jedan onako bogat i obećavajući serum. Što se tiče ove maske, ovo je inače platnena maska i ono što je zanimljivo za nju, koliko sam pročitala, unutra nije serum nego krema i može se koristiti čak 2 do 3 puta, znači nije za jednokratnu upotrebu. Ima 30 ml kreme ovdje, bar tako je naznačeno na sajtu. I maska, ova sheet maska, pretpostavljam da tako izgleda, ona je platnena, znači nije papirna. I piše da je stvorena na prirodnom biljnom emulgatoru od masline. I da je zbog toga dobila ime kiseonik, zbog složenog limfno-drenažnog efekta na koži lica i vrata. Inače, neki sastojak koji se zove papain u ovoj, da kažem, maski, daje efekat peelinga, to jest blagog enzimskog peelinga i čisti kožu od mrtvih ćelija. Također sadrži i ekstrakt crvene alge, ekstrakt šisandra i neki probiotik Biolin P, tako piše. Piše da je ovo lagana i nežna emulzija i da ne zahteva čišćenje posle stavljanja ove maske, odnosno ispiranje, ne treba. A inače, također u sastavu ima i termalnu vodu, i alge, i arganovo ulje, bademovo ulje, mislim shea butter, ima baš dosta sastojaka lepih. Tako da, jedva čekam da probam i ovu masku, naravno, probat ću da koristim 2 do 3 puta, kako i piše na sajtu da može da se iskoristi. Jako se radujem i sada ću da vam pokažem posljednji proizvod koji me baš onako oduševio. Ovo je serum za negu i rast obrva i trepavica. Ja obrve, kao što vidite, ovo su moje prirodne obrve, hvala Bogu imam ih, ali nikad nije zgoreg da se i one malo izneguju. Što se tiče trepavica, tu baš nisam se baš proslavila, onako ima malo slabije i tanje trepavice, nisu baš neke reprezentativne. Dakle, sam proizvod je tirkizne boje, što je onako jako zanimljivo i primetila sam dosta njihovih ovih proizvoda imaju tu tirkiznu boju i to im je onako prepoznatljiva neki boja brenda. Ne znam da li možete da vidite kako izgleda. Četkica je vrlo lepa, tanka i ovo se nanosi, preporučljivo je 2 puta dnevno, ujutru i uveče. Ukoliko nanosite ujutru, slobodno preko toga možete maskaru i ovo će vam služiti kao neki primer pre maskare i također i pred spavanje da se stavi. Znači, u koren trepavica se nanosi isto kao i na obrve. Neko može, znači, da koristi samo na obrvama, ko neće na trepavicama i obrnuto. Ali ne iritira, znači, dobro, baš sad ako umočite u oko, naravno da će možda malo iziritirati. Ono što obećava ovaj proizvod, to je da čini da vam trepavice i dlake, jel, na obrvama budu jače i da budu deblje. Samim tim ćete dobiti naravno i volumen i obezbeđuje, znači, brži rast i gustinu. Inače, sadrži neki kompleks Campixil koji se zove i koji je verovatno zaslužan za to što kaže da će da radi ovaj serum. Ja ovo počinjem već od večeras da koristim i da vidim da li će pomoći mojim trepavicama da se oporavim. Verovatno ću malo staviti i na obrve, ali trepavice su mi onako fokus sa ovim proizvodom. I hajde, verovatno ću i uslikati pa da vidimo nešto pre i posle, da li će da bude nekog boljitka. I to vam je to, žene moje, što se tiče Yodometics brenda. Zaista jedva čekam da počnem da koristim sve ove proizvode, mnogi ću već od večeras početi. Hvala puno Yodometicsu što mi je ukazao poverenje i poslao ove preparate divne da isprobam i da podelim svoje, naravno, utiske sa vama. Gledat ćete u narednim danima storije na Instagramu, malo ću vas možda zatrpavati. Kako budem šta isprobavala, ja ću deliti neke svoje utiske, a naravno očekujte i u nekom od narednih videa da podelim neke prve utiske, onako da vidim, da vidimo kako mi se to dopada, možda u nekom vlogu narednom spomenem. Tako da, eto, pratite me i vidjet ćemo šta ovi čudesni proizvodi iz Rusije rade, a ja znam da su sigurno dobri.
Ljubim vas puno i uživajte u vikendu.